Razvojni fond Vojvodine raspisao je konkurs za dodelu kratkoročnih kredita za projekte koje sufinansira Evropska unija. Ukupan iznos sredstava je 100 miliona dinara, maksimalan iznos po jednom korisniku 30 miliona dinara, a konkurs se raspisuje od ponedeljka. Naročito je važno istaći da su kamatne stope izuzetno povoljne od 2,8 do 4% u zavisnosti od sredstva obezbeđenja, a ističem i da na ovom konkursu učesnici mogu biti kako nevladine organizacije udruženja građana, tako i pravna lica, preduzetnici, lokalne samouprave, institucije, ustanove kojima je osnivač pokrajina, opština ili neki grad na teritoriji Vojvodine. Konkurs je važan zbog toga što će omogućiti da korisnici ovog kredita realizuju sredstva u projektima Evropske unije, ali i da steknu onu vrstu iskustva i znanja koja im omogućava da imaju administrativni kapacitet, da u narednim godinama pridobiju još više sredstava iz programa Evropske unije. I do sada smo bili izuzetno uspešni na ovom polju. Od svih sredstava IPA programa koji su bili namenjeni Srbiji, preko 80% sredstava upravo je realizovala pokrajina.